i tu stanite, promenite blokadu, Sanelo da ide lopu, jasno je. Kad bude iz napada, kad bude, znači kad dođe, pazite, možda postave zonske, znači skasi odavde da uđe u sredinu, jasno je, kad bude zonske, s povratnog pasa da bude. Dalji napad mi postavi prošli tim, ti mi postavi rok da bude dika i matke da bude u suprotnim stranama, jasno je. Da ideš ovde, matke da proba da probaj tu da igraš na koš, da kontakt da igraš, da tebi će na sviru faul, jasno? Da juriš ovde pas ili ovde pas, vladi ili skansi ovamo pas, jasno? Ajmo. Ajde, koncentracija, ajde!